Sveti Sava. Škola u Resavcima. Lepo. Ima li neko? Kuc, kuc, kuc. Nema niko. Dobro, ovo je malo stegnuto. Tu ima drvo. Ima li neko? Tišina. Kako biš ono, tišina plava spava, prohladni pada mrak, vrh hridi, crne trne, zadnji rumeni zrak. Resavci, bravo bre Resavci, bravo. Sveže, hladno. E, kad bi mogla da hvatimo. Mogu. Školsko zvono. E, dobre. Dobar dan. Ja sam došao da vidim da li radi škola. A vi ste čuli zvono? Ne, pitali ste imali nekog, ja sam rekla ima. Nisam čuo. Da vidim šta se radi. Dobar dan. Dobar dan. Jel me znate? Ne. Neša Paunović, novinar. A vi ste? Ja sam Stanković Snežana. Tu sam kao radnica, higijeničar. Aha. Škola radi punom parom. Radi? Radi. Ima dečica? Ima dečica, ali vi ste došli popodne. Trebate da dođete prepodne. Pa, dobro, kažete mi. Rekuše mi tu da ima iz Rosovaca. Deca. Da. Jel da? Ima jedna majka sedmoro dece, šestoro idu u školu. Odavde, deco? Da. Sve odavde, kuću su im napravili pre nekoliko dana, Tamar u akciji i super. Kad je počela škola? Ima mesec dana, nema mesec dana, posle prvog. Nema mesec dana, ima otprilike... Mala deca su počela 1. septembra, a velika su malo kasnije počela. E to sređeno tu malo? Pa sad su uveliko radovi traju. Radovi traju i časovi traju. Da, možete da pogledate. Ajde! Bravo! Ajde! Super! Super, ali sam imao sreću. Pa dobro, zvono me izvodilo. Ajde, dečice, šta radim.